Dobar dan i dobrodošli. Moje ime je Marija Lošić, agent sam za nekretnine ispred agencije New Life Turkey. New Life Turkey je agencija za nekretnine specijalizovana na području Alanje i Istanbula. Postojimo preko 10 godina i do sada imamo preko 1000 uspešno potpisanih kupoprodajnih ugovora. Naš tim čine ljudi iz Turske, ali i iz zemalja poput Nemačke, Rusije, Libana, Bosne, Srbije, za koje sam ja zadužena, jer upravo naši klijenti dolaze sa svih strana sveta. Mi smo tu za vas, da čujemo vaše želje i pomognemo vam u pronalasku vaše nekretnine i snova, koja za vas neće biti samo mesto za odmor, nego i dom u koji ćete vrlo rado da se vraćate. Mi kao agencija nudimo usluge i sređivanja, renoviranja, opremanja vašeg stana ukoliko je to potrebno. Zatim, ukoliko želite da vaš stan izdajete i rentirate, naravno, mi imamo i tu vrstu usluge i brinemo se oko celokupnog procesa. A ono što je najbitnije, mi smo tu za vas da vam pomognemo oko celokupnog procesa kupovine nekretnine u stranoj zemlji, počevši od same organizacije vašeg dolaska, transporta sa aerodroma, smeštaja u kom ćete da boravite, pronalaska vaše nekretnine i naravno što je najbitnije, mi kao agencija prolazimo kroz celokupan papirološki proces sa vama. Klijenti sa kojima sam ja potpisala ugovor dolaze sa predela Balkana, Srbije, ali i pojedinih delova Evrope. I ono što je njih navelo da kupe nekretninu u ovoj oblasti je naravno more, fantastična klima, ali i predivan senzibilitet ljudi koji žive na ovim prostorima. I verujte mi, to treba da doživite. Naravno, ukoliko razmišljate o kupovini nekretnine u ovoj oblasti, ali i dalje niste baš sigurni šta zaista želite, molim vas, budite slobodni da me kontaktirate na mail maria@newlifeturkey.com ili kontaktirate na broj telefona koji je u opisu ovog videa. A ukoliko vam se svida ovaj video, molim vas, pretplatite se na naš YouTube kanal, zapratite nas na Instagram i Facebook platformi i naravno, mi smo tu za vas. A ja u ime celog tima New Life Turkey vam se zahvaljujem na odvojenom vremenu, ukazanom poverenju i šaljem vam jedan predivan i topao pozdrav iz predivne Alanje. Prijetno do sledećeg viđenja.